Ja sam sama napravila taj plakat, ali sam imala veliku podršku svoje profesorice Danke Petrović, ali i direktorice škole Snežane Kočić. Plakat sam pravila u programu koji se zove Corel. Tata me još davno upoznao sa tim programom i danas mi je to znanje bilo jako korisno u realizaciji ideje, to jeste da prenesem ideju u tom nekom tehničkom smislu. A akcenat je bio da se na najjednostavniji način prikaže koji su tu opasnosti na internetu i na koji način da ostanemo sigurni. Da, kako si došla na ideju šta sve staviti na taj plakat? Pa ideja je bila da prikažem kako to na izgled običnim i naivnim nekim ćaskanjem i dopisivanjem odajemo neke lične podatke koji se kasnije mogu zloupotrijebiti. Sad često ljudi, a posebno mladi, misle da se iza lažnog glaskanja, empatije i interesovanja krije osoba od povjerenja, a to je najčešće obična laž ili često nešto još mnogo opasnije. E sad uopšteno ta virtuelna iluzija i cijela ta predstava savršenog života koja se nama servira na društvenim mrežama je štetna za nas jer je stvarnost je nešto sasvim drugačije. I zato mislim da je važno da se o tome još mnogo više govori i mislim da je ova tema bitna u toj borbi da osvijestimo šta je zapravo bitno da znamo o problemima koji nas okružuju danas. Ana Marija je jako kreativna i talentovana učenica naše škole i ona je nekako pokazala najveće interesovanje za ovu temu, što je u stvari rezultiralo prvom nagradom, i uradila je jedan poster koji je u digitalnoj formi i u stvari to je grafički jednostavno prikazan i razumljiv je za sve generacije i šalje jednu jasnu poruku.